I posvima ljudi ovdje, Vira 89, danas ćemo igrati Skywars na Sarmacraft. Malo pre sam igrao, ali su mi ušli u solu pa sam obrisao video, ali sam bio drugi. Izvinjam se ako čujete nekoga u pozadini. Inače ja fishing rod držim na ovom slotu, jako ga i ne koristim. Ne znam kako ne mogu da pogodim. Da. Dođemo. Sad koga je napadno. Tako, on je mrtav. Ne, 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 ne. Ne, mogao sam da preživim. Mogao sam ostati živ. Ne, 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 ma daj, ma daj! Ja ne... Koji sam ja bacio? Izvinjam se zašto ćutim ponekad pa. Ko mrzim da izgubim full damage onako bez veze. Bio sam u jednoj partiji full gold. Gdje su ga? I pobedio sam. Nisam znao kako sam uspio da dobijem, ali sam dobio. Izvinjam se ako sam tih. Pojačat ću se to ja. Editor, kako god. Tako, ovdje ima lika. Ja odbrem mamicu. Tako je pucimo. Dobro, ne! Dobro je. Sada moram samo da popijem animaciju. Tako. Nemam gdje pune gađenje, a nemam gdje plove. Nervira mi na Sarma što se ovako brzo obrišu itemi na Skywarsu. Dobro, sviđa mi se ovo kako. Vjerovatno sam bacio nešto bitno. Armor mi je bitniji. Jel ima Iron Sword? Nije. Dobro. Koliko nas još ostaje? 4. Kako ne uspiju da od ovdje da pogodi tamo? Evo gore. Skoro. Ja dobro, znači bacim perle. Shit, snad. Ako padnem dole, mrtav sam verovatno, ali ćemo vidjeti. Sve mogu da skočim. Tako. Penju se gore, čujem. Ja mislim da ima jenčku, Ovo ću go gurnim dole. Ne, ne, ne.
Kako udari? Ne, mrtav sam. To, ubio sam ga! Ne, nemoguće. Ja ne. Ostane mi pola srca, ubijem onog lika i dođe ovaj samo na tu naprijed. Bez veze ubijem. Evo se kirimo. Znači moja taktika je da samo jednom čestovi brže 20 puta. Ići ću prvo na normalnog centra. Ako sam full. Ma daj! Koji sam ja baks, nemoguće. Znači ovo piću do 40 FPS, što je dobro. Čak i 60 ponekad. Da mi se kirče, tako je. Okej, ja sam full iron, daj mi kapa. Samo mi treba mač, što nije full iron, daj. Treba mi neki stone sword. Dobro. Ej! Kakav je ovo sad zvuk bio? Ja sam mislio da sam propao Void, pa. Da fuck, on je ubo. I, zamalo sam baciš. Najveći fail u mojom životu, ja ne. Ja na gluposti mogu. Chestplate, ovo, nemam kapu, nemam vezi. Nemam ni perle, to već nema veze. Mogu sad žešći da... Dobro. Ne, neko tu. Neko tu je mislim. Dobro, lik je mrtav. I to. Evo ga lika. Nije, dobro. Šta je ovo vama? Mislili smo veliki ja. Možda sad ispadam pederčina što ga samo bol spanu. Ali šta ću, brate? Nemam perl da odem do njega. Ne! Šta je pizda? Smiješ da me bol spanu, šta? Ne mogu ga pogodim. Aj, izađi napolje. Opa! I ti meni još da kažeš da ovo nije hak, jeli? Ti meni hoćeš da kažeš da ovo nije haker, pardon, haker. Čekaj, on meni kaže sada GG. Good fight, kaže.
Nije good fight, nije ni zašto ono tako. Izvinjavam se što vojski rekujem ovako nekad. Sakirada, molim. Ma nemoj da mi... Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nismo uspjeli da pobedimo, ali eto. 2 put smo, ja mislim, bili drugi. Pa, vidimo se u sljedećoj epizodi. I poj!